Da, ja već godinu i nešto dana koristim ove prirodne dušeke. Uzeli smo i bebi, onaj mali dušek, i prvo što smo primetili da beba koja se budila noću, više se nije budila noću. Tu smo se ja i žena baš onako oduševili. Kad legneš da spavaš, jako se brzo utone u taj duboki san i nekako se čovjek opusti, relaksira, valjda telo nekako energetski prepozna ove prirodne materijali. Prvi utisak je bio da sam mogao da spavam i 5-6 sati i da budem skroz odmoran, dok pre nije bilo to tako. Jako sam zadovoljan, isti su stalno, šta god da im radite, baš su kvalitetni, jer kad sam čitao o tim kaliko oprugama koje se stavljaju u ove dušeke, vidio sam da su to stvarno najkvalitetnije opruge koje postoje. Ja bih svima preporučio da kupe ove prirodne dušeke, neće zažaliti nijednog dinara jer ulažu u prave stvari, ulažu u svoju budućnost, svoju decu, zdravlje. Kad vi ceo dan završite i kad dođete da legnete, mnogo je važno na čemu spavate. Naturija. Spavajte sa prirodom.